Zdravo. Ovo je opis punjenje patrona. Želim da napomenem na početku ovog opisa da ako se vi odlučite da punite patrone, radite isključivo na vašu odgovornost. Ne želim ja posle da odgovaram ako nešto zeznete. Znači, ja ću samo pokazati u ovom opisu kako ja punim patrone. Ovde ću pokazati punjenje lovačkog patrona i pokazat ću vam dva načina punjenja. Punjenje sa zvezdastim zatvaranjem i sa kružnim zatvaranjem. Pa ništa, da vam pokažem prvo opremu koja će vam biti potrebna. Najvažniji deo opreme jeste vagica koja može da izmeri 100 kg. To su obično zlatarske vage ili vage koje se koriste u apotekama. Zatim što vam je potrebno jeste presa za punjenje patrona. Ovo je Liload All 2. Proizvodi se u Sjedinjenim Američkim Državama i najjeftinija presa koju možete da nađete, a da može zvezda sa zatvaranje. Ja sam ovu presu kupio pre par godina, čini mi se na sajmu, nisam siguran, a platio sam je negde oko 50 evra. Zatim, vrlo poželjno da imate jeste ovu mašinicu za krimpovanje. I to sam isto uzao na sajmu, čini mi se sam platio 20 evra, nisam siguran. Nije sad tačno. Zatim su vam potrebne komponente. Injekcionalna kapisla, zatim barut, zatim vam je potrebna korpica i sačma. I to su, da kažemo, za zvezdu za zatvaranje sve što vam je potrebno. Da biste postavili ovu presu, ja vam predlažem da uzmete jednu običnu letvu ili dasku, šta je već, kao što je ova ovde, i onda nađite šrafove odgovarajuće dužine i samo zašrafite. Evo, samo ima tri šrafa, znači ovaj ovde, ovaj i ovaj. I to je sve. Znači ovo su, da kažem, malo duže, ovaj kraći i tako ste učvrstili presu za tu dasku. I onda možete samo stavite stegu ovde i presa vam je učvršćena. Tako da nemam potrebe da bušite sto. Uz ovu presu dobijate ovu kesu puna uložaka za dozer. Sada ću da vam pokažem kako se postavlja to. Znači ništa, uzmete šraciger i očafite ova dva šrafa. Pritom ovaj limčić vam se oslobađa. Izvadite dozer. I onda imate sa leve strane imate ovaj uložak za barut. Ovaj je konkretno 189, ne znam čega, ja mislim da je aunca američke neke jedinice, što je 1,55 grama ovog baruta. I ovde je 1 1/4 valjda istog aunca, što je negde između negde oko 32 do 33, da kažemo, grama. Možda 34. Pa ništa. Da vratimo to nazad. Sada dok sam postavljao ovaj dozer, otkrio sam da neće da primi sačmu od 4 mm, pa naviše. Znači mora ispod 4 mm, tipa 3,5, pa ispod. To malo me razočaralo, ali tako je. Tako, sad kad budem punio, morat ću ručno da stavljam sačmu. I sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Pa da počnemo sa punjenjem. Znači prvu stvar što ću raditi, jeste napunimo barut sa leve strane. Ja koristim jedini barut koji je bukvalno dostupan u Srbiji, to je Zlatiborac. Proizvodnja u Lučanima. Pa ništa. Da počnem. Prvi korak, šta radimo? Uzimamo ispaljenu čauru.
a zatim preko te čaure stavljamo ovaj kalibrator, koji isto se dobija uz presu. Zatim stavljamo u ovu prvu, ne znam nije šta je ovo, znači u ovu prvu rupu. Spuštamo. I, samo malo zategnem ovo stegicu. I kao što vidite, znači u prvom je navučen ovaj kalibrator na ovo dance čaure i izbijena kapisla. Zatim uzimamo novu ovaj kapislu, stavljamo u ovu drugu stanicu, odnosno u ovu šta je već. E. I onda tu normalno prislonimo ovaj čauru, navučemo i ova druga stanica će da kapislira i da svuče kalibrator. Znači, mi smo to uradili. Zatim, povlačimo ovo dole i stavili smo barut. E sad, da vidimo koliko smo tačno ovaj baruta stavili. Samo da skinem kameru sa stativa. Evo, palimo vagicu. Uzimamo ovu čauru i praznimo je. To je to. 0,50, odnosno 1,53 grama. Što je jako blizu ovaj, što želimo. Mi želimo 1,55. Zatim, samo ponovo da stavim barut, pošto sam ga vratio u dozer. Zatim, uzimamo ovu korpicu. I nosač sačme, kako ga podoćete. Zovete i sabijamo ga, bukvalno do kraja. E sada, ja šta bi samo trebao da uradim, da ovde ima sačma, ja bi samo trebao da ovo povučem ovde i sačma bi trebala da dođe, ali pošto ja koristim krupniju sačmu nego što ovaj dozer može da primi, ja ću morati to ručno da punim. I sad ću da vam pokažem kako se to radi. Sada mi bi želeli da napunimo sačmom ovaj patron negde između 32 i 34 grama ovaj sačme. Pa da vidimo ovaj. Grama. Može. I onda uzmemo ovo, ovu sačmu i polako, pažljivo da nam ne ispadne ni jedno zrno, stavljamo ovaj u patron. I to je to, sada da nastavimo sa krimpovanjem. U zavisnosti od toga da li punimo patron sa zvezdom od 6 ili zvezdom od 8, stavljat ćemo da kažemo u ove dve rupe kako nam odgovara. Znači ovo je zvezda od 6, a ovo je zvezda od 8. Pošto mi punimo sa zvezdom od 6, stavljamo je ovde. Ja pravo da vam kažem, nisam nikad naletao sa patron koji ima zvezdu sa zatvaranje od 8. Ovo prvo što radi, ovo je prvi krimp, odnosno sužavanje. I važno je vrlo brzo kada punimo, da ovo, mislim da ovu operaciju uradimo relativno brzo, jer se zvezda polako otvara. I ovo je navodno gotov patron. Ali da bi imali potpunije sagorevanje baruta, jedan gledalac mi pokazao da je bolje da se protera i kroz ovo što u principu služi za kružno zatvaranje.
Evo vam kako izgleda ovaj moj patron. A evo kako izgleda fabrički. Vidim da mogu da napravim bolji fokus, evo. Vidite kako fabrički ima ovaj dublji, da kažemo, krimp nego ovaj moj. Sad ću vam pokažem kako da dobijete taj dublji krimp. Evo kako da dobijete taj bolji krimp, odnosno da kažemo drugi ili treći, zavisnosti kako gledate. Znači stavite ovde patron, ovako, i pritežete dok ovo okrećete. I treba mi čvršći, stavim na čvršći sto kad sam ovo radio. I evo. U stvari mogu bi još malkice. Ovo ja ću stegnem. Super. Odlično. E, vidite, sa leve strane je moj patron, a sa desne strane je fabrički. Vidite da bukvalno razlike nema. Barem što se tiče izgleda. I tako se pune patroni. Sad ću vam pokažem drugu metodu punjenja patrona sa kružnim zatvaranjem. Znači, treba će nam jedan ispaljeni patron. Ovaj je, do duše, imao kružno zatvaranje, to možete da vidite, na primjer. Ovaj je bio sa kružnim zatvaranjem, a na primjer... Ovaj je imao zvezdasto. Vidite kako se razlikuju. Ništa. Znači, prvo stvar što vam je potrebno je nešto s čime ćete da dekapislirate. Znači, ja koristim, ne znam, ja neki ovaj deo. Znači, možete bilo koji deo da kažemo da je šupalj, a metalan. Možda može i drveni, ali nisam siguran. Zatim, nešto s čime ćete da izbijete. I šta je poenta? Poenta je da ovaj ovde klin ubacite u rupu i držite nategnuto. I onda ovo stavite na sred ove druge rupe, od ovog metalnog dela. Uzmete čekić i izbijeno je. Sada, evo vam ovaj kapisla. Sada uzmete novu ovaj kapislu i sada je više punjenje, kako, odnosno stavljanje ove druge kapisle kako znate i umete. Znači, najbolje bi bilo kad bi imali neku dršku i navučete na ovo i onda udarite. Ja ću da kapisliram sa presom, jer što je sigurno, ne bi da udaramo inicijalnu kapislu opet, šta znam. Ali teoretski bi trebalo udaranjem da se stavi, znači sa nečim, na primjer, drveni predmet ili nešto tako što ne može da probije, da kažemo, metalni deo kapisla. Kada punite s barutom, morate da budete veoma pažljivi, da ne stavite slučajno suviše baruta ili suviše malo baruta, Znači, šta radimo? Biti pažljiv, ovo će možda malo potraje. E, da napomenem, znači, kad, isto kao uputstvo što kaže za punjenje patrona, na kutiji, da ide od 1,70 do 1,75 grama barut za kalibar 12 puta 70. Jedan 68, znači trunčić još. E, sad smo ga preterali. A šta kažem, ovo je mukotrpan proces, zato više volim ovo sa presom. Ili ako imate neki dozer. 1,76.
1,84. Dobro. Skoro 1,83. Zatim šta radimo? Uzimamo levak. Znači, neobični levak. Stavljamo na ovaj kapisliranu čauru. Uzimamo ovaj barut i sipamo. To je to. Zatim šta radimo? Uzimamo ovaj korpicu i mukotrpno je uguravamo ovaj u čauru. To bi bilo dobro da koristimo. Evo ga. Stavili smo ovaj. I sada kad smo izmerili 34 grama, stavljamo levak na ovaj patron sa kapislom, barutom i korpicom. I kada smo to uradili, uzimamo ovaj jedan čepić. Ovaj čepić sam inače ja pravio, pa ću vam pokazati kako se to pravi. I stavljamo unutar ove čaure. E, sada, vrlo pažljivo, dok držimo ovaj kartonski čepić, nakrećemo polako da nam ne ispadne sačma. Verujte mi, ovo je malo zeznuto. Evo ga. I ništa, sada krimpujemo. Znači, natežemo i polako okrećemo. Vidimo na što to liči. I imamo gotov patron. Ako se razmišljate da kupite ovu ovde presu, želeo bih da vam pokažem neke mane kod nje. Normalno ja ne prodajem, nego samo kažem ovaj, ako nađete vi, samo da znate šta vas čeka ako uzmete. Ima problem što mnogo prosipa barut, mislim mnogo. Svaki put kad povučem jedno, dva zrnca, barut uvek ispadne. Evo, možete vidjeti i ovaj ostatak, samo da zoomiram kameru. Trenutak. Vidite. Svaki put kad povučem, ne znam koliko se ovaj dobro vidi, ali vidite, na primjer, ovo ovde je zrnca ovde. I to stalno ispadne. Znači, svaki put kad povučem, bukvalno, tako da znate. Takođe, jedna velika mana se javlja kod presipanja, odnosno, ako hoću da ispraznim nju kompletno. Ako sam ja ovde napunio sačmu i ovde barut, ja moram bukvalno da stalno ovo radim napred-nazad da bi sve ispalo. Ako sam obe u isto vreme, jer sad ću vam pokažem zašto. Samo skinem ove stegice. Vidite kako ovde ima barut, a ovde nema. Znači, ja sad mogu bez problema da prespem. Odnosno, samo još i da izvadim ovo za kapisliranje. Ovo je ovde deo, pošto i ono će da izleti. I ovo.
Ako bi ja, na primjer, imao sad ovdje i sačmu, ja kako bi nakrenuo ujedno bi mi izletela i sačma u bar, bukvalno to bi se sve pomešalo i onda ne bi ni nešta. Onda bi se stvarno namučio da razdvojim, da kažemo, barut od sačme. Tako da je to jedna, da kažem, malo veća mana kod ove prese. Ali opet, kao što kažem, ovo je najjeftinija presa za punjenje patrona koja bukvalno postoji. Ovaj, a da može zvezdati za otvaranje. Tako da, opet, ne mogu mnogo se žalim, ali kažem samo eto neke mane. Ova dva načina punjenja patrona sam pokazao prema uputstvu koje sam dobio sa ove kutije za barut. Ne sam da vam pokažem punjenje trapa i punjenje brenera, jer ja nemam zvanične podatke kako se to puni. Doduše, nema ni barut. Nisam vidio u Srbiji barut za trap. Barut za trap je znatno brži barut od ovog za lovačke, zato što težina trapa, odnosno sačme u trapovom patronu, je mnogo manje, 24 grama, dok ovdje je 32 do 34. Barem tako pišu u ovom uputstvu. Tako da, to ne smijem da vam pokažem, niti imam barut. Jer šta se dešava ako punite, na primjer, trap sa ovim barutom? Mnogo ćete zaprljati cev, znam iz iskustva. Znači, imat ćete mnogo nesagorelog baruta. Za brener isto nemam zvanične podatke kako se to puni. Tako, ako bi možda firma koja se bavi proizvodnjom baruta napisala neku skriptu, neku knjigu, to bi bilo dobro. Želim da napomenem da postoje još presa koje su znatno skuplje od ove, ali nisam ih vidio u Srbiji. Doduše, vidio sam na sajtu u Bugarskoj, ima ih u Nemačkoj. Znači, postoje neke čak progresivne prese, takozvane progresivne, gde se samo jednom povuče ručka i ispadne gotov patron. Postoje čak i električne prese, gde samo sve pritisnete bukvalno dugme, sve pripremite, stavite kapisla, stavite barut, stavite sačmu, stavite korpice i mašina sama radi. Tako da, ovo je jedina koju sam video i bukvalno nisam mogao da je ne kupim. Sad znam da neko će me vjerojatno pitati da li može se puni pištoljska municija, odnosno karabinska. Odgovor je može, ali je u Srbiji to zabranjeno. Mislim, navodno zakon kaže, ako, pošto je zabranjeno više od 50 metaka godišnje da se kupi, odnosno 60 za karabin, ako bi ljudi smeli da pune municiju, taj zakon bi gubio smisla. Mada, po mom mišljenju, taj sam zakon da sme samo 50 metaka godišnje je besmislen, jer bukvalno mene kao strelcu ograničava da nabavim municiju po mnogo jeftinijoj ceni nego kao što sad nabavlja. A inače, ja smatram da li čovjek imao 50 ili 100 metaka, može da uradi isto toliko kao što može i sa 10.000. Znači, ne verujem da je velika razlika u tome. Samo pravi, da kažemo, problema ljudima da se bave streljaštvom. Postoje isto za karabin, postoje single stage ili za pištolj, postoje te single stage prese, turret prese i progresivne, da bukvalno samo jednom povučete i ispadne gotov metak. Ali kao što kažem, te prese su zabranjene. Dozvoljene su u Bugarskoj, u Nemačkoj i u mnogim zemljama, Švajcarskoj, ali ne u Srbiji i još nekim zemljama koji imaju jako glupe zakone za oružje. E da, i da vam pokažem kako da dobijete ove čepiće, znači za sačmu. Pa jako je prosto, znači nađite zumbulu odgovarajuće veličine ako ne želite da plaćate bukvalno ove čepiće. Inače, imaju plastični koji su, da kažem, mnogo bolji nego ovaj, bukvalno su vodootporni, ali ako ste škrtara kao ja, onda možete napraviti ove čepiće. Znači, uzmete zumbulu odgovarajuće veličine, uzmete neki panj ili nešto, stavite karton, stavite zumbulu, udarite čekićem i tako bušite rupe i dobijete ove čepiće. Evo, dok radim ove opis, daj da iskoristim da napravim jednu malu demonstraciju. Ovdje imamo 1,55 grama baruta, isto koliko se nalazi u patronu. I sada samo da dokažem koliko je ovo bezopasno dok nije
da kažemo dok nije u patronu, odnosno dok nije pod pritiskom. Evo da vidite. Sad ću zapalim. I vidite, ništa posebno, samo malo gorelo. A bukvalno za pištolje negdje, ajde da kažemo, 6 puta manje. E, i ovdje imate sad priliku i da vidite, samo malo fokusiramo, ovako izgleda nesagoreli barut, znači potpuno. Nije onako crna fleka, nego vidite ove žute, da kažemo, grumuljice. I jako je teško za čišćenje. To se nalazi u pušci kada bukvalno odnosno kad gađate trap patron sa ovim barutom, odnosno napunite isto kao trap. Zato treba brži barut. Ako se odlučite punite patrone, još jednom vam kažem, radite isključivo na vašu odgovornost. Moj prijateljski savjet vam je da uzmete neke instrukcije, odnosno knjigu neku ili uputstvo, makar ovo što piše na kutiji, kada punite patrone. Vrlo je bitno da budete koncentrisani isto kada punite, nemojte da gledate utakmicu ili da slušate muziku, jer ako vam opadne koncentracija, možete da se zeznete, da stavite malo više baruta nego što je potrebno ili tako nešto, pa onda daleko bilo, može da vam cev eksplodira, da ostanete bez ruke ili nečeg drugog. Znači, vrlo je bitno da znate šta radite. A ako odlučite se da povećate za malo ili vam nešto ne odgovara, radite to postepeno. Jer možda primjera radi, puška vam neće odraditi ili imate nesagoreli barut u pušci i odlučite se da povećate količinu baruta, radite to postepeno. Jer verujte mi, mala je razlika između baruta, odnosno između patrona koji hoće da odradi i onaj koji neće. Znači, i znajte, ako stavite duplo više baruta, neće da vam patron bude duplo više, odnosno duplo jači, već će biti 4 puta jači. Tako da, bitno je da znate šta radite kada punite. I moj isto savjet, maksimalna koncentracija. Daleko bilo da vam cev eksplodira, da ostanete bez ruku ili nečeg drugoga. Znači, savjet vam je maksimalna koncentracija i bitno je da znate šta radite kada punite. Ja sam samo ovo demonstrirao kako ja punim lično. Postoji 2 razloga zašto bi mi želeli da punimo patrone. Prvi razlog jeste kako bi uštedili pare. A drugi razlog jeste mnogim lovcima je merak da napune patron i s time da love, nego da koriste kuponi. Pa da vidimo koliko će da mi izađe patron. Inače koristim cene sa sajta Magnum Jagodina. Pa ništa, znači 8 dinara košta inicijalna kapisla jedna. U jednoj kutiji baruta staje 250 grama baruta. I koliko smo mi stavili u patron jeste 1,55 grama. Da vidimo koliko možemo da napravimo patrona iz jedne kutije. Znači 250 podeljeno sa 1,55. To je da kažemo iz jedne kutije ove baruta možemo da napravimo 161 patron. Ovo mi je šestica. 161 patron. I pošto košta 1200 dinara jedna kutija, znači 1200 podeljeno sa 161, košta nas u grubo 7,5 dinara samo barut. Zatim, zatim 3 dinara korpa, odnosno nosač sačme. I prodaju se kutije od 1000 grama, odnosno od 1 kilogram sačme. Znači, daj da vidimo koliko možemo da napravimo patrona. Znači, uzmemo 1000 grama. Podeljeno sa 33 grama koliko stavljamo u patron.
To je grubo 30. Znači 30 podeljeno koliko košta, znači ajde da kažemo 500 dinara. Znači 1 kilogram sačme košta 500 dinara, znači 500 podeljeno sa 30 i to nas košta 16 dinara. I da vidimo sve ukupno, to je 35 dinara. Znači, za svu ovu muku mi smo uspeli da uštedimo 1 dinar. A ja sam računao, ako bi punio trap patron, ja bi čak išao u minus. Znači, 3-4 dinara me izađe u minus. Tako, bukvalno, uopšte se ne isplati puniti patrone. Ja bih samo želeo da naglasim isto, ja mislim da je preterano skupa sačma. Mislim, to je sigurno skupo. Sad, barut, ne znam koliko košta, on, ja mislim, isto bi mogao bude jeftini. I korpica, mislim, bukvalno svaka komponenta. Čini mi se, pre jedno 2 godine na jednom sajtu sam video, bugarskom do duše, ali košta negde oko 4 dinara je koštalo, odnosno 3 dinara je koštalo ova inicijalna kapisla za... A pre par godine, kad sam ja kupio, ja sam platio 4 dinara kapisla. Tako da, eto, samo da znate, po mom mišljenju to je zaista previše skupo. A postoji mašina i za pravljenje sačme. Postavit ću vam link gde je jedan lik isto to proizvodi da vidite kako se to pravi. Znači odmah u opisu, odnosno u deskripciji ću vam postaviti da vidite kako se to radi. Znači vidjet ćete, nije nikakva mudrost, bukvalno kapljice koje se kotrljaju na jedan lim i upadaju u neku emulziju. I to je sve što bukvalno vam treba da napravite Ta inače mašina, video sam negde na sajtovima, košta oko 500 evra. I bukvalno s tom mašinom možete za 8 sati da napravite 60 kila sačme. I ja koliko sam vidio isto na sajtu, svega je 60 dinara kilogram olova, otkup. Jeste da je ovo legirano i nešto, ali to ne bi smelo uopšte da izađe po mom mišljenju, barem 120 dinara, znači 120, 130, 40 maksimum bi trebalo da košta kilogram sačme. Moje neko mišljenje, a ne ovoliko 500 dinara. I municija, po mom mišljenju, isto bi trebala bude znatno jeftinija nego što ovoliko košta. To možda ne predstavlja veliki problem za lovce, zato što ne pucaju mnogo, ali za nas strelce da pucamo hiljade, to je zaista velika, svaki dinar znači. Evo, da ne ispadne da vas lažem, vidite koliko košta barut. Evo vidite koliko koštaju čepovi i evo koliko košta ova kapisla. A želeo bih da spomenem da pre jedno 4, možda 5 godina, barut je koštao 650 dinara. Skoro duplo jeftiniji nego sada. Sada uzimamo sačmu i da stavimo 34 grama. Dobre, 34. I poželjno bi opet bilo da koristimo levak. To je to i... Ujoj! Zeznuo sam. Ponovo. I sada šta radimo? Stavljamo Joj, ne mogu da verujem.